Da vam poželim uspešan početak priprema. Vi ste svi tu ili starosedioci ili povrtnici, tako da znate u koji klub ste došli, u koji klub ste, u koji klub igrate, u kom ste gradu, znate šta moto očekujete, stručni štab je isti, tako da mislim da taj period nekog upoznavanja, adaptacije neće biti potreben, da ćete od prvog dana praktično moći da se posvetite samo terenu. Što se tiče uprave, na nama je da dokompletiramo roster sa još, ne znam, jednom vojicu potreba igrača i da stvorimo uslove koji će vam biti potrebni za, za normalno funkcionisanje kluba. Nadam se i verujem da to neće biti problem kao što nije bilo ni do sada, gdje ćete moći samo da se usredsredite na, na ono što je najbitnije, na, na teren, na pripremi, na igru. Da vam poželim samo puno zdravlja, pre svega, i da spremni da čekamo prvo kolo i da krenemo u ostvarivanje ambicija kluba i da, da tako kažem, iskoristimo praznik preobraženja, da pokušamo da preobrazimo klub iz drugoligaške u prvoligaške konkurencije. Hvala.